Milena Kačavinda naredna 2 velika budžeta dodelila je Nenadu Macanoviću, bebici i Teodori Delić. Teodora me je demantovala za fetu paštetu, imala sam najgore moguće mišljenje. Ja vas dvoje ne smatram reality drugarima, ja vas smatram prijateljima. Hvala na svemu što si uradio za mene mimo realitija, hvala za sve dobre savete koje sam dobila od tebe i počela da primjenjujem, rekla je Kačavinda. Međutim, ono što je kasnije dodala postalo je interesantno. Nikada neću zaboraviti kada se tvoj tata pojavio na sahrani moje majke. Šta god da se desi, nema načina da se okrenem protiv tebe. Volela bih da imam ćerku kao što si ti. Uvijek sam to želela, rekla je Kačavinda. Ne zanimaju me oni. Ovo su jako lijepe i divne reči i znam da su iskrene. Taki te jako gotivi. Znaš da sam tu uvijek šta god da ti zatreba, rekla je Maja.